Pozdrav Sale, dobri čoveče. Imam pitanje za tebe, pošto smatram da si inteligentan. Opa, hvala. Inteligentan čovek, reci nam šta ti misliš koliko je bilo para u koferu koji je Miroljub dobio od ljudi, posrednika iz SNS-a, da bi javno hvalio Vučića i koliko si ti uzeo? Ajte vi pa ću ja. Koliko je bilo para u koferu? Koji su mi doneli ovi iz SNS-a? Da, posrednika, da bi javno hvalio Vučića i bili protiv naroda. Vidiš, ono što pokreće ljude, ja sam o tome pričao, ali evo da ponovim. Ono što pokreće ljude jeste novac ili ideologija. Znači, novac ili ideologija. To je ono što pokreće ljude. Ideologija pokreće vrlo mali broj ljudi. Ono što pokreće ogromnu većinu ljudi, to je novac. I ogromna većina ljudi razmišlja samo u okvirima novca. I kad ti nešto radiš, oni pokušavaju da vide koji je tvoj materijalni interes. I, na primjer, ono što mnoge čudi jeste to kako to ja objavim knjigu, nije ni izašla iz štampe, ja je stavim besplatno na internet. Gde je tu interes? Gde je tu interes? Kakav ja imam interes da ja knjigu besplatno stavim na internet pre nego što je izašla u prodaju? Ja kad sam radio knjige, ali to je jedan način... To je koncept ekonomije koji ateisti, ljudi koji nisu biblijski religiozni, ne mogu da razumeju. Ja se sećam, kad sam ja počeo 93. da se bavim, kad sam se zainteresuo 93. onako žestoko za religiju i kad su me provocirali oko religije, onda sam ja preveo neke knjige. To je bila muka, znaš kako sam ja to prevodio? Ja prvo nisam imao para, znaš. Bio sam jako ovako... Mislim, imao sam ja para, ali ja sam hteo da imam što više slobodnog vremena, pa sam hteo što manje da radim za pare, a što više da radim ovo oko Boga i te stvari. To me oduševljavalo. I sećam se, naišao sam na jednog klošara koji je došao iz Bosne i Hercegovine u Srbiju, ali on je odlično znao engleski jezik. Ali je bio klošar, brate, nije imao gde da spava. A engleski je znao perfektno. I on kaže, Miroljube, ja ću da ti prevodim za sitne pare, samo... razumeš, da imam negde glavu da sklonim. On imao gde da spava, on uđe u tramvaj. Tramvaj dvojka u Beogradu. On je čuveni krug dvojke, što oni zove. I onda taj tramvaj non stop vozi, razumeš, u centru grada, kruži, razumeš. Dok napravi krug, treba mu, ne znam, sat vremena. I onda on uđe u taj tramvaj. I on tu prevede celu noć, tu mu je toplo, nema gde da se skloni, pogotovo u zimi. Znači, ono klošarčina teška. A ja sam imao neki diktafon, neki mali kasetofon što sam snimao guslare. Razumeš? I onda kad... Tad nije bilo interneta i ovo. I onda ja sam imao taj mali diktafon i onda kad dođem negde među dobre guslare, on gusla, ja stavim ispred njega diktafon i, znaš, i onda ja kući slušam to, znaš, ono... Razumeš, ono... Punim baterije. I ja njemu kažem, vidi ovako, ja ću ti dam ovaj diktafon, ja nisam imao kompjuter. Pa ja tad nisam imao kompjuter, to su retki bili koji su imali kompjuter, kompjuteri su bili jako skupi. Dakle, ja ću ti dam ovaj diktafon i daću ti knjigu na engleskom. I daću ti kaseta dosta. Imao sam kasete, pokupio neki prijatelj. I ti čitaš knjigu na engleskom, a prevodiš na srpski i snimaš u diktafon. Kaže, Miroljube, to je lakše da moram da ukucam. Kaže, ja mogu dnevno da prevedem... Koliko možeš da prevedeš dnevno? Kaže, mogu da prevedem dnevno 20 strana. Rekao, odlično. Aj, rekao, prevedi jednu stranu, aj, čitaj da vidim da li zna engleski. On zna engleski, kida. I on je meni tako preveo nekoliko knjiga. I ja sam to imao na kasetama i čuo jednog dana, kad se stvore neki uslovi da objavim knjigu, tad objaviti knjigu, to je bila misao na imenica. To samo neko koji ima puno para. I posle ja naletim na neku devojku koja je ono, nešto studira, nema gde da živi, ovo, ono, ali zna slepo kucanje. I neki moj prijatelj je nabavio bolji kompjuter, imao neki krš od kompjutera, to je bila neka konfiguracija XT, ovi koji su stari znaju, to su stare konfiguracije koji nisu imali ni hard disk, nego je bio neki peti četvrt inča, neki floppy disk se ubaci, razumeš, imao vrlo malo memorije. I onda taj moj prijatelj meni taj kompjuter poklonio. I ja kažem ovoj devojci, ja ću ti iznajmiti sobu za 50, ja sam ovome tipu iznajmio za 50 maraka sobu, Njemu, da on prevodi meni 20 strana dnevno knjige. On, brate, za 20 dana prevede mi celu knjigu. I posle ja nađem neku devojku,
koji treba soba, nema, pa, ja nju iznajmim sobu, dam joj 50 maraka, nađem joj sobu za 50 maraka i dam joj kompjuter, da ona meni to ukucava. I ona slepo upali diktafon, sluša prevod i ona sluša prevod i ovo brrrr ukucava. Razumeš, jer moraš da imaš u elektronskoj formi da bi mogao da uradiš prelom teksta. I sad pazi ovo, ja sam se tu, nije to što ja potrošio pare, nego to je bilo cimanje neviđeno. I na kraju jedan moj prijatelj koji je voleo moja predavanja, on je imao kompjuter dobar, on je uradio prelom teksta na A4 format. I onda sam ja te knjige, pošto nisam mogao da štampam, ja sam to fotokopirao u fotokopirnici uvezivo s peralom. I tako sam prodavao knjige. Kad mi neko naruči knjigu, ja odem u fotokopirnicu, to je bilo cimanje neviđeno. I sjeća se kad sam prvi put pregovarao s, jednom izdavačkom kućom koja se zainteresovala, ja sam njima dao ponudu koju oni nisu mogli da odbiju. Kaže, oni, kao, mi bi da dobijemo ove knjige što ti radiš, ta sam ja gostao na televiziji Palma, ja njima kažem, vidi ovako, ja ti dam pripremu za štampu, sve, autor, imao sam autorska prava od ovih američkih autora, sjećam se knjige Krah evolucija, Djuengiša, evolucija fosili kažu ne, i Mala misterija stvaranja doktora Gentry. Ja kažem ovom izdavaču, ako vidi, ja ću ti dan knjige, imaš autorsko pravo, prelom teksta, sve, ja ću da te reklamiram. Sva zarada od knjige je tvoja. Meni ide jedan primjerak autorski, samo jedan primjerak. Na kraju knjige ide moja reklama koju ću ja da stavim. I nemaš pravo da bilo koga juriš ako neko bude fotokopirao knjigu ili nešto piratisao, nemaš pravo da ja imam auto. Dobio si sve za džabe. Kaže, ovo je odgovore. Kaže, super. Ja sam tom izdavaču ne znam koliko knjiga dao, desetina i desetina knjiga. On je napravio ogromne pare na tim knjigama. Ali pazi šta je moja filozofija. Bog kontroliše sve pare. I ti ako radiš ono što je Bogu ugodno, Bog će da te nagradi. Pre svega duhovno, a onda i materijalno. I tu sam ja te knjige objavio, tu je bilo desetina, ja ne znam koliko, 30 knjiga sam objavio, možda 40, preko tog izdavača. On nije mogao da shvati kako je, koji je moj interes u celoj toj priči. A on ne shvata da on promoviše Božje delo i da tako meni pravi reklamu, a ovo je od ozgoće mene da blagoslovi zato što ja radim Božje delo, jer on kontroliše sve pare. I onda me nekad ljudi pitaju, gde radiš? Ja kažem, radim u najjačoj firmi na svetu. U najjačoj. Rekao, moj poslodavac, najbogatiji čovjek na svetu. Oni gledaju, šta ja pričam, brate. Ko je ovaj? Ko je ovaj? I ovaj, kako se zove. I meni je Bog stavio na mešta u neke poslove. Ja sam uvijek imao para, koliko mi treba za život i za moju porodicu, ali imao sam dosta slobodnog vremena da radim projekte, knjige i ovo ono. Ja me pokreće ideologija, ali to ovi materialisti, kad ti nešto radiš, oni kažu on mora to da radi zbog para. I posle taj izdavač pričao kako je on mene stvorio. Kaže, ja sam napravio da Mirlju bude popularan. U stvari, ja sam njemu davao knjige za džabe, ja sam njemu knjige dao džabe, on je uzimao pare, meni pravio marketing. A ja sam samo to tražio. Da se promoviše Božje delo, jer onda će ovaj od ozgoda blagosilja. Ali to čovek koji je materialista ne može da shvati. I ovde sam ja pričao, evo ova kamera koja nas sad snima. Ja sam jednoj ženi iz mog sela koja nema struju, kupio preko interneta za 20-25 evra, sam kupio tamo neku stonu lampu koja na LED se, LED lampa 3 vata, i dao sam je moj punjač od 10.000 miliamper časova za mobilni telefon. Sam dao da preko toga puni. I jedan mali reflektor. Ima dva reflektora. To sam sve zajedno platio tako nešto oko 25 evra. I iza mene zove čovek, hoće da mi pokloni kameru. 100 puta toliko ja dobijem, ja uložio 23 evra, Bog preko čoveka mi da kameru koja košta 2.500 evra, 2.300. Razumeš? A ova žena meni kaže, Mirljo, pa nemoj ja da ti mene trošiš, rekao. Alo, ženska glava, pa ti ovo ti mene, ja uopšte ti mene ne trošiš. Ja se preko tebe ću se obogatiti. Ja posle, evo ovdje nisam pričao, evo sad pričam prvi put ekskluzivno, nisam teo da pričam, ali evo sad pošto me ovaj vuče zesi. Posle toga ja kupim,
Ja kupim, ovaj, kako se zove, neki akumulator. Ja sam nje dao, bio moj od 10.000 mAh. Ja kupim dva akumulatora, dva akumulatora sam kupio od 16.000 mAh. Ovo je moje 10. A sad sam je kupio dva od 16.000. I to sam platio negde oko 50 evra. Ta dva akumulatora. Tako da, jel ovaj ona potroši za jedan dan od 10.000 mAh. Tako za jedan dan, jedan i po dan. A sad sam je kupio dva. I potrošio sam 50 evra. I mene zove jedan čovek s kojim sam ja radio ranije posao. Koji se ja nešto završavam neke poslove. I on kaže, ja ga nisam zvao uopšte, on mene zove. Kaže, Miroljub, možeš da mi završiš ono što si mi ranije završavao, onaj posao? Ja kaže, može. Evo, kaže, sad ti uplaćujem na račun 5.000 evra. I on meni uplati 5.000. 5.500, 5.700, ne znam tačno. I on meni uplati 100 puta od onoga što sam ja uplatio. Rekao, hvala, bato, sad si me častio. Sam rekao, sad ću da idem da kupim džip. Da idem po planinama. Ili ja kad idem po planinama, nemam auto. I onda stalno zavisim da neko da me vozi, da li mogu da navatamo. Rekao, hvala ti, vrate, hvala ti, gospode. I ja zovem ovog jednog mog prijatelja koji je automehaničar. On mi preporuči tu iz Leskovca, jedan baja prodavao, razumeš, džip. Ja za 5.000 kupim džip i sad Čiča ima džip. I Čiča ide u planinu kad mu je ćeif, razumeš? Ja uložio 50 evra, dobijem 5.000. I to ono što piše u Bibliji. Kaže, koji uradi to i to, kaže Bog, dobit će 100 puta toliko i život večni. Ali ljudi ne mogu da shvate, ljudi koji su materialisti, ne mogu da shvate kako funkcioniš ekonomski sistem. Razumeš? Oni ne mogu da shvate kako funkcioniš ekonomski sistem. I oni ne shvataju prvo, ne znaju Bože zapovesti. Nikada mi ovde ne bi mogli da sedimo. I da pravimo ove emisije. I nikada ja ne bih mogao da idem po planinama da se šetam i da snimam videoklipove. Nikada. Znači, nikada. Da Bog to nije omogućio. Ali Bog to omogućava preko ljudi. I Bog je to nama omogućio preko Aleksandra Vučića. Što nam to Bog nije omogućio za vreme prethodne vlasti? Pa prethodne vlasti su nas ubijali, proganjali, hapsili. Razumeš? Ali čovjek koji ne zna Božje zapovesti, koji ne zna zapovest poštuje vlast, on to ne zna da razume. Razumeš? I oni misle, i oni sve gledaju kroz pare. I oni misle kad ti nešto radiš, ko zna ko njih plaća pragmatikos da oni ovo radi, njih plaća neko. I sad, ko može da ih plaća? I onda stalno porazmišljaju. Razmišljaju, ali ne mogu da dođu. Ovaj. I onda, znaš, i onda ko je, Vučić je za sve kriv. Uglavnom. Vučić je za sve kriv. Znači, Vučić ih plaća. Da, pun kofer para. Znači, pun kofer para. Pa evo, ljudi da dođu da vide s kako mi opremom radimo. Mi smo radili sa kamerom Nikon D3200. Ta kamera, to je fotoaparat, kamera, on košta 400 evra. Ja imam takav fotoaparat, Sal ima takav fotoaparat. I onda su se ljudi žalili kakav je zvuk, kako ovo, kako. Razumiješ? Pa mi da nas neko finansira, mi bismo imali ovde tri kamere, imali bi videomiksetu, imali bi montažera, imali bi svetlo. Razumiješ? Ali ne možeš ti to, i džabe ja ovo pričam za tekve šupljog laca. Razumiješ? Ljudi ne mogu da shvate da je u duhovnom sistemu vrednosti najvažnija stvar je mir. Izvan granice Srbije ti možeš da imaš mir u Americi, tamo neće da te diraju zbog ovakvih stvari, tamo svako ima pravo da kaže svoje mišljenje, još uvek. U Rusiji isto neće da te diraju, da pričaš ovakve stvari, o moralu, o patriotizmu, ovo. Za Izrael ne mogu da tvrdim 100%, trebalo bi da je u Izraelu neće da te diraju, ali ne mogu da tvrdim 100%. Ja znam da su tamo jako rigorozni kada su pitanje vakcine, kada je bilo ono svinjski grip, ptičji grip, tamo su se svi vakcinisali. To je bilo ono državni, ne mogu kažem, teror, ali... Tako da ne mogu da za Izrael, ne mogu 100% da tvrdim, jer ne znam. Ali u Srbiji, ti možeš da kažeš šta misliš. Razumeš? Ali ljudi to ne mogu da shvate. Zato što su ljudi nesposobni za život, i zato što su nesposobni za život, a neće da se osposobljavaju za život, oni moraju da nađu neko krivce zašto oni stradaju. Glavni krivac za to što oni stradaju je predsednik države. Jer ih đavo tako uči, kad se promeni vlast, bit će bolje. Ti vidiš da svaki put kad se menja vlast, demokratija ostaje. Razlika je samo u tome što neka vlast ti omogući da možeš da dišeš, a neka vlast ti ne omogući. Ne možeš ti da očekuješ da se u demokratiji ukine korupcija i sve što postoji što su tekovine demokratije. Tako da,
Hteo sam da ispričam ovo eto, jedno moje životno iskustvo. Tako da, to što mi imamo sadašnju vlast na vlasti, sadašnje ljude, to je veliki blagoslov. Ja ne bih volio da ljudi, a mislim, ja ne bih volio da se to desi, da ljudi na svojoj koži šta znači, osete šta znači promena vlasti. Ovi mlađi ne znaju šta je to. Ovi stari znaju, sećaju se 5. oktobra, ovi mlađi ne znaju. Ovi koji su rođeni tamo 85. 6. 7. i ovamo mlađi. Oni ne znaju šta je 5. oktobar. Kakav je to teror. Oni ne znaju kako se živjelo za vreme Miloševića. Pa mi smo za vreme sankcija bolje živjeli nego što smo živjeli posle 5. oktobra. I bolje nego što smo danas možda živjeli. Za vreme Miloševića bilo je više slobode. Bilo je manje nemorala. Tako da ljudi koji su materialisti, oni gledaju to materialistički moć i onda kao, za koga oni rade? Ko njega plaća? Njega plaća Mosad, njega plaća Srpska napredna stranka. Vas pa ste vi meni dali. Znaš, pa sam ja... Podelili smo. Poštovani, pitanje ti je na mestu, kad bi se šalili. Delimično je doktor Petrović odgovorio što se tiče da smo uzeli neki par, ja bi da sad imao televiziju i to bi bilo... Znaš koliko treba za studio za televiziju? Treba, znači, da ga potpuno opremiš sa 3 kamere, sa Vidomix setom, sa dobrim kompjuterom, sa mikrofonima, negde oko 11.000 evra. 11.000 evra, prijatelj. To su sitne pare. Zamisli mi da imamo... 11.000 evra. Ali to nama ne treba, zato što mi sa jednom kamerom završavamo posao. Ali sutra za televiziju, ako hoćeš da bude ono, sa 3 kamere snimanje i oko ti na... Televizijama s nacionalnom frekvencijom, evo ja ponekad gostujem, na primjer na Happy televiziji ti imaš po 5 kamera. 5 kamera, razumeš? Tako da, ali evo, s 3 kamere je neki ono optimum, razumeš? Tako da, ne trebaju tu neke velike pare za televiziju, da mi imamo pune kofere para, razumeš? I ovo što se televizija radi, to se radi onim tempom koliko se prikupi novca, pa se urade pločice, pa se uradi izolacija zidova, zvučna izolacija, pa se okreči, pa se uvede grejanje. I zato to ide tako. Ti kad imaš pare, ti prijatelju televiziju možda pokreš za 15 dana od suvog prostora da imaš samo livadu. Znači da imaš livadu samo. Ti televiziju možda napraviš za 15 dana, dovedeš majstore, dođe 20 radnika građevinskih, izbumbaju to za 15 dana, sve, instalacija, zvučnici, oprema, sve za 15 dana. Bato. Kad imaš para. Kad nemaš para, onda... Ideš korak po korak. Ali, kap istine je jači od okeana laži. Pragmatikos ide kap po kap. I pragmatikos pobeđuje zato što iza pragmatikosa stoji jača sila nego što stoji sila iz ovih Mickey Mouse televizija i portala i ovo i ono. Tako da, pragmatikos pobeđuje. Tako da, prijatelju, nemoj da se brineš, bit će para. Nisu problem pare, prijatelju. Tako je. Problem su ljudi, ti nemaš ljude. Ti nemaš ljude. Nemaš samo da kritikuješ. Ti nemaš ljude, prijatelju. Evo, sad mi da imamo 1.000.000 evra. U šta da uložimo? U filmove. Prvo u studio, po filmove. Jedino bi moglo da se uloži u Miloslava Samardžića. Ja ne znam u šta bi drugo moglo da se uloži. Jer niko ništa ne radi korisno. U šta da uložiš? Jedini koji nešto korisno radi da ja znam, mislim što se tiče nekih patriotskih stvari, ovako, ljudi koji vode državu ne mogu tu mnogo da se šire što se tiče patriotskih stvari, jer će ovi da skoču sa zapada, da skoče da im se krvi napiju. Tako da je patriotizam sveden samo na individualne projekte. Miša Vacić radi na tome da uđe u Skupštinu pa da koristi sistem za patriotske projekte. Miša Vacić isto nema budžet. On se isto dovija na hiljadu načina. Sa raznim patriotima koji daju neke donacije, ali to je jako skromno, jako skromno. A Miloslav Samardžić, on isto nema, on pravi te dokumentarne filme, to traje godinama. Godinama. Ima neke donacije, ovo, ono, ali sve to tanko. To je jako tanko. Tako da, ti sada imaš neke velike pare, šta? U šta da uložiš? Drugo, ti da imaš velike pare, gde ćeš da potrošiš? Na kakav provod? Ajde. Evo sada, mi sad imamo ovde 1.000.000 evra na stolu, gde da potrošimo? Da se provedemo. Za mene najveći provod, odem kod Borisa Ivanovića, katun mokra, da odem u Komove, da me vozi tamo sa svojim džipom, po onoj lepoti, razumiješ, to mi je provod.
Provod mi je da nađem ima ovde tu nekih ljudi što znaju pa će da me vode na Suvu planinu, Staru planinu, na Kukavicu, na Radan planinu. To je meni provod. Za šta ti tu trebaju pare? Ti da platiš vodiča majstorsku dnevnicu. Znaš kolika je majstorska dnevnica u Leskovcu? 25 evra. 3000 dinara. Znači, ja angažujem vodiča i kažem, bato, znači ja plaćam hranu, sve, ovo ideš i imaš majstorsku dnevnicu. On zadovoljan. Ja angažujem čoveka i on me vozi za 25 evra, vodi me na lokalitete, ja ponesem hranu, sve, ako ima negde restoran, iako uglavnom nema, ponesem od kuće domaći hleb, razumeš, ponesem hranu, pitu neku ovu, ono. Gde ti da potrošiš pare? Ajde, da imaš sad milijove, gde da potrošiš pare? Nemaš gde da potrošiš. Nemaš. Ti da odeš u Izrael, brate. Ti u Izraelu nemaš na šta da potrošiš pare. Ti da odeš, da odete ti i prijatelj 10 dana u Izrael, ne možeš da potrošite 2000 evra. Vas dvoje zajedno. 2-3 hiljade, razumeš, plafon, 3 hiljade da sediš u nekom hotelu, ne znam, na Mrtvom moru, da se kupaš. Onaj Royal Hotel, mislim da je dvokrevetna soba negde oko 180 dolara. 180 dolara, dvokrevetna soba. Za 10 dana to ti 1800 dolara. Ti nemaš gde da potrošiš pare za pametne stvari. Šta, da kupim stan u Beogradu? Da imam pare da kupim stan u Beogradu da vodi? Pa nisam samo ubica, brate, da kupim stan u Beogradu da vodi. Ili da kupim stan u gradu, brate. Sam je bio skoro neki majstor iz Beograda, došao tu kod mene u selo, nešto da mi tamo podesi. A on ima u centru grada kancelariju. Kaže, u brate Miroljub, ali ovde je dobro, kod tebe u selu. Mir, tišina, čist vazduh. Ti uživaš, brate. Preko, naravno da uživam, brate. Sviđa mu se. Oduševio se, brate. Zoveš? Tako da prave stvari se ne kupuju novcem, prijatelj. Ako hoćeš da uživaš, treba ti kefalo. Zoveš? Treba ti kefalo. Zašto je Boris Ivanović napravio katun mokra? A znaš zašto? Ne zato što se školovao i završavao fakultete, nego zato što ga deda vodio na planinu. Deda ga vodio na planinu i on se oduševio. I napravio tamo dva apartmana sa 7 kreveta, razumeš, i iznemlje. I džipom vozi ljude. I on uživa. I to za sitne pare. Ja kažem, čoveče, pa kako ti se isplati? Ma kaže, brate, samo mi treba povod da dođem na planinu. Samo mi treba povod da dođem na planinu. On tamo ulaže, ono. Ima on tamo neki pored biznis. Ali on samo čeka priliku da ode na planinu. Idemo kad se prolepša vreme. U prirode, razumeš? Da vam pokažemo koliko je to lepo. Znači, pojenta su ljudi, bato. Ti kad ima, zahvaljujući tom njegovom dedi, Boris je dobar momak, razumeš, interesuje se za pametne stvari. Jer je neko investirao u njega, vodio ga i zainteresuo ga za pametne stvari. A današnju omladinu nema ko da zainteresuje za pametne stvari. Nema ko da ih odvede na planinu, da ih odvede u prirodu, da im pokaže, da ih odvede da jaše konja, da ovo, da ono. Samo gluposti neke i nebuloze. Znači, ono što fali, to su ljudi. Evo ja danas tu bio nešto, izgoreo mi nešto na far, na auto. Ja se vratio kod auto električara i ovaj momak tamo što radi kod Cakija, čuvenog auto električara u Leskovcu, mi menja far i prolazi neka žena. Kolima. Starija žena, ima možda 65 godina. I ona prolazi i staje 20 metara niže. Izlazi iz kola i vraća se. I prilazi meni. Kaže, ste vi Miroljub Petrović? Kao, jesam. Kaže, ja sam morao da izađem iz kola da vas pozdravim, kaže. Kaže, vi ste meni pomogli puno u životu, kaže, pogotovo pre 11 godina kad je moj sin poginuo, žena u crnom, znaš. Kaže, vi ste meni puno pomogli. Ona samo što ne plače. Kaže, ja znam da ovo vama ništa ne znači, što ja se vama zahvaljujem i ovo ono. Kako mi ne znači, gospođe? Pa ja zbog vas i radim ovaj posao, zbog takve kao što ste vi. Takvi ljudi su razlog zašto Bog ovaj svet još nije spržio. Takvi dobri ljudi, zbog njih mi pravimo ovaj program, ne zbog para. Kakve pare? Za šta ću da trošim pare? Za šta? Pare. Kakve pare, prije, treba ti kefalo, brate. Treba da se naučiš da živiš ko vuk, bez para. Sutra kad bude stani pani, kad nas budu čipovali ko goveda po tim gradovima, nemaš da ja se skloni, ne znaš ništa o životu. Znaš da rešavaš diference na jednačine. To znaš. I da se mangupiraš i da se foliraš.
I da kritikuje. I da prodalaziš vanje. Da kaže svoje mišljenje. I stručnjak za politiku, a si rezumno u politiku. Tako da, prijatelji, odgovor ti je, nema para. Nema para, ali ima drugih stvari koje su vrednije od para. Nema tih para što ti misliš, ovako okay. Bog šalje. A ima predlog za tebe, gledaj pragmatiku, možda se promeniš. Možda se opametiš. Da, da, ti bude bolje. Tako da pozdravljamo te, evo ja i doktor Petrović, da si nam živi zdrav i gledaj samo manje kritiku. Možeš da kritikuješ, nas to ne dotiče, tako da... Tako da idemo.